Kako se sprdo, vi nemate prvo, vi totalno izgubite pojam kada ovako pričate da vas kamera snima. A takvi klipovi nam najviše napoli znači. Dobro, nisam se sad toliko sprdo, ali nije, nisam niste se uopšte. Sprdo uopšte. Ne, nisam. Verujem. Nije, znaš kako. On ima tremu, inače kad izlaze, znaš, kad ga ja gledam i pratim, pa vidim samo što će kaže. Što ima tremu? Pa ima tremu jer mu ja tako uvek zamerim nešto, kako se izražava, kako mu je način nije, govora i to pa zato. Zamerio sam, jesam je malo nešto, ali nisam se naljutio. Mi smo opet sinoć odmah jeli tu. Ali se sprdao nisi? A dobro, nisam se sprdao, nije mi prijalo, znaš, ono što je rekla, zato što sam, ajde, okej, okay, rekla na nominacijama, isto to, znaš, ovde kaže, a ti da komentarišeš tamo na zidiću sa Munjom, da je lep dečko šmeker vamo tamo, znaš, glupo je malo. Samo to, eto, zameri se. Ali sad ja ne mogu ništa da kažem, pošto sam ja to radio i govorio za Maju. Mm-hmm. Tako da, šta sad ja tu treba toliku dramu da napravim? A verujem joj, 100% je verujem koliko me voli, koliko gleda u mene. Tako da, ono, nisam nešto, toliko se potresio. Okej, okay, Milica, je li istinu priča? Mogu ja posle govornika ovog velikog da kažem. Da zasijaš. Pa da, šalim se, ne, nije se sprdo. On ima te face, znaš, kad se folira, malo onako da prenagli tu svoju reakciju, znaš da meni bude teško, razumeš? I onda on dođe i čudi se kako se postavio pitanje da on Tarzan, da ovo, da ono, da sam ja kao neka jadnica, razumeš? Naravno se postavio zato što, evo, pogledaj ti kako se on ponaša prema meni. Ja idem ko budala da ja njemu objasnim da to nije tako, on prema meni kao vrat... Razumeš ti to ponašanje? Šta da kažem, kapiraš? Ja mu objašnjam i nije tako i dam mu lepo, brate, sve. Znači mu razložim zašto sam rekla, kako sam rekla, šta sam rekla. Da nema potrebe da se pravi tolika drama, on mi ode tamo, sedne, duri se, vrišti, ciči, razumeš? Svaka naša svađa, ja gledam da rešimo to razgovorom i nekim mirnim tonom, razumeš? Ali on to je naš... ali on... A vidiš sad kako se vadi, razumeš? Ovo je ono o čemu ja pričam. Ja kad pričam ozbiljno, on samo gleda da se to provuče tema, da dođe, da prođe s to spako i da to ode. Da, problem je nastao, pa kao mi je napravio sinoć to za Anđela kad je bilo. Jeste, ima te face. On ti u sekundi napravi tužnu facu, srećnu facu, ljutu facu. To da. Ože, pokažeš kako praviš face. Ajde posle, kad ja samo učem da vidim. Ne, stvarno to ima u sebi, to prenagli 100%. Ali da mi je napravio scenu, jeste. Ja da nisam trebala to... Ja vodim računom šta pričam ovako sa strane, znaš, tu nisam uopšte obratila, tu uopšte nisam obratila, pa dobro, vidjet ćeš, imat ćeš prilike. To uopšte nisam... Ne bit ćemo ono za šmekera i to. Ne, ja sam to rekla, nisi pratio. Moram ja da to rekla, ja sam to rekla na nominacijama isto. Čekaj, i onda, zato što sam to rekla... Zato što sam to rekla na nominacijama, ono, pustila sam se u fazonu, brate, to već zna, da je to moje mišljenje, razumeš? Da sam rekla za dečka da je ružan, da je retar, da ovo, da ono, onda bi bilo, ti, naš, ti lažeš. To, naš, to ne bi rekla za nekog da je lep, brate, kad on ovde može dobio pitanja da Lady Di gleda u sise, da Danki, brate, se unosi u facu, Maja, druže, šta mi je napravio i što sad se meni nešto zamira. Kako si to prešao preko toga? Nisam ja prešao preko toga. Ja uopšte nisam prešao preko toga, nego čekam i dalje, razumeš, da prikupim tu neke informacije. Ajde, volila bi i klipove, ali ne mogu da biram šta će meni da se pušta, jer je jedan klip bio dovoljan. Ali prosto gledam, očekujem da će dalje dobio neka pitanja i to, pa da vidim šta će da odgovara, koliko je lago, koliko nije, da ja to sve sklopim, pa ću tu donesem neku odluku zvaničnu. Daj, njoj. Šta je u pitanju? A majica ovo za poklon za Milicu. Šmek. Ja si rekla nekoj učesnici da je Anđelo najbolji prerokuć? Kad je ušao? Nisam rekla. Ne, mislim da nisam rekla. Pa nije mi baš tu dobar, jeste dobar, ali nije. Stvarno mi je Terza najbolji, ali ovako možda generalno... On jeste unio tu svežinu ili to, ali ja stvarno ne gledam. Majke, ja u Terzu gledam, stvarno me boli uvod za druge muškarce, ali da mogu komentarišem, da, kao što sam rekla za Bukilića da mi isto top, ja ne znam sad, odakle je sad ova situacija kao vau, pa nisam ja slepa ovde, razumeš? Mislim da dosta obrće loptu zbog ovoga što je bilo sa Majom, da se to, razumeš, da se okrene ta priča na mene i tako dalje, a što se tiče tog odnosa s Majom, nisam ja prešla preko toga, nego prosto samo čekam da vidim tu još neke informacije. Kapiraš da ja tu sklopim sve šta je pričao, razumeš? Pošto svaki put dobijem neku novu informaciju, ali zazim. Ne, nisam inspektor, nego prosto samo donosim racionalne zaključke, razumeš? Ali mi treba još materijala. Jesam sa njim, sam sve to full volim ga i zato sam sa njim, razumeš? Ali da mi je bio pakao, bio mi je pakao. Ali da sam to zaboravila, ne. Ali gledam naravno da mu ne nabijem na nos te stvari zato što mi se napravi scena pakao i tako dalje. Pa gledam sad da se ne svađam malo dok stoji praznici i to. Ali razgovarat ću mi tako o toj temi kada on malo spusti. Posle
Pa ne, zato što, znaš, ja mnogo moram da vodim računa ovdje šta ja kako, kad, u kom momentu pričam s njim, razumeš? I onda, da, i onda, mislim, ljudi vide po kući njegovo ponašanje. Ne napušao se on samo sa mnom, mislim, njegovo ponašanje, evo danas je sa Slađom napušio. Njegovo ponašanje je baš u posljednje vrijeme baš kritično, tako da vidjet ćemo malo kad prođe ovi praznici šta ćemo da radimo povodom te teme, tako da, eto, ako može, govornik nek nazva. Ne može bez mene da živiš, šta će? Ne, ja njega obožavam, stvarno. Sam mislao ne, ja njega stvarno... Šali. Ona je to meni rekla. Pa jeste, ja to njemu kažem, ali meni to nije ni normalno, ni smešno, ni zanimljivo. Sad se smijem. Pa to sad sa teba te pitam. Pa sad se smijem. Ja ti padne na pamet, jel razmišljaš o tome šta bi bilo da mu je Maja dala šansu? Pa ja znam šta bi bilo, ali on to je, razumeš... On to meni neće ni jednog momenta ni da kaže, ni ti bilo što drugo, razumeš, tako da... Pa jel te to ono tišti što se kaže kad legneš? Znaš kako, tištilo me malo, ali nekako valjda, ne znam, brzo ja zaboravljam, izgleda imam neki problem u glavi, razumeš, ono... Tako je lakše. Ne znam, izgleda možda sam ja to potisnula u sebi, ne znam, ili sam to preplakala, isplakala, ne znam, stvarno što ti kažem, trenutno nemamo... Nemam nikakav osjećaj kao se to desilo. Što ne znači mi neće biti za 3 dana. Sad trenutno u posljednje vrijeme od kad ne plačem i ovako. Evo znam Ilena lupam kako sam bila lupam ponedjeljak utorak kad smo vidjeli ko strašilo brate da išlo po kući, razumeš ono. Tako da sad mi je trenutno ovako, ali vidjet ću još čekam te neke ono. Ali neću onda pričati na tu temu, ne, znaš. Neću pa naravno kad mu odgovara. Pa ne odgovaramo, da i onda ja, znaš, onda ja tako dok su te neke emisije tu, razumeš malo šta pokupim, šta ne, ta tema ne, me zanima pa isprati. Čekaj da kažem, za Anđelo što se tiče, i te kako bi ja napravio scenu ovdje, to bi gorelo da je bilo to pre 2 mjeseca. Razumiš, kad sam bio, kad je bilo ovadam, bamo, tamo, bio haos ovdje. Ali sad, poslije 4 mjeseca, ja sam toliko ubeđen, toliko siguran ne, u nju. Ne, ti nisi napravio haos zato što ti je bila scena sa Majom koju si napravio ne, i trebaš možeš malo jednako odzrena. Da, i sad da si ti u kreditu kod nje, ona možda radi šta hoće do te mere. Da, ne, ja ne bih bio mera. Ja sam, ja sam, kriv sam tu i tu. Da. Ne, ja ne bih nikad i ona ništa iz inata radila. Ja uopće nisam taj lik, razumeš? Ja sam zanjela to rekla jer je bila situacija i stvarno tako mislim, razumeš? Sad da, on meni, pazi kad me ne interesuje, ja kažem kako jeste. Ali da je, ali da on gleda, razumeš, da se to okrene. Ali da gleda da se to okrene, razumeš, priča i to da zatiška. Da, bravo. Da, želi. Hvala Milice, hvala Terza Anđelo. Eto i ovdje si napravio kratko, ali da, pometnju u jednom momentu. Nije ovdje ništa. Je li ima neka veza gdje nisi spomenuti problem, majko sve? Pa, mislim da... Ona ga samo upitala. Mislim da nema... E, a najče je juče od svega što stiže, ide pitanje, kaže za Terzu. Ne, pitanje za Milicu. I onako isprnje kažem, reko, Terza na aparatima. Kad ona kaže... Kaže Milice, rekla si za Anđela da je šmeker da je lep. I Da, ja rekao Terza na aparatima, rekao isprnje, sad nije mu bilo dobro šta će da postaje Milica, uopšte nisam znao da je to. Ali to što su i oni rekli, Milica, ja sam Milicu zgotivio, ona je ono, lik, drugarica. Ne znamo se, ne znam kako, vratno smo se negde sretali, ali da smo... Ali smo klaberi. Da. Pa zato i pitam. Da, ali ono, ona je gotivna i ona sigurno, ona je takva. Ona je iskrena priča, ono što stvarno misli, da ona tu nešto ima neke drugačije namere, ona o tome ne bi ni pričala, ni ona budala. Ivane, ja stvarno, evo, bila je situacija kad je on to meni radio s Majom. Ja stvarno da sam taj lik, ja bi prvo došla kod Anđela i smarila bi ga, da li on hteo, ne hteo, ja bi samo gledala da sedim gde je on, razumeš? To je baš lako raditi s Anđelom koji je ušao, razumeš, em nov, em lep dečko, razumeš? Stvarno... Šta si jedan lak muškarac neki da sad kao... Ne mislim to, nego sam ja rekla išla bi, guzila bi se uz njega, kapiraš? Kao što se to ovdje radi, razumeš? Znači ideš, vidiš nekoga, hoćeš da bliješ s njim, ideš i guziš. Jer Maja to radila? Ko? Maja njemu. Više on Maji to radio. Moje mišljenje, naravno. Naravno. Dobro, hvala. Majo, jel imaš komentar ti neki? Spomenuta si tačije kao, ajde da kažem, neko vraćanje ili šta god. Dobro, idemo dalje, ajmo šta.